Vi, halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama, izvolite. Ako može da budem anonimna, jer rekla sam u prijavi ime i grad, pošto imam razloge. Poštujem. Izvolite. Pa tako i meni se desilo nešto slično, možda još gore, kao Ani. 37 godina braka, nakon toga iz čista mira, srećnog braka. Iz čista mira, eto, puklo je. Tako da, ne mogu da shvatim ove ljude koji napadaju Anu, prozivaju je za svaki postupak i svaku reč koju je rekla. Ona je živela život sa manipulatorom, a i ja sam, ali to se shvati tek posle, sada, jer oni naprave takav odnos, takvo ponašanje, da prosto ti to prihvatiš deo po deo, malo po malo, i pomisliš to je život, to tako treba, i jednostavno to je tako. Međutim, kad sve prođe i završi se, ti vidiš koliko je tu bila i sebičnost i manipulisanje i sve ostalo. Svi pričaju o njenom manipulisanju, da je ona manipulator, da je ona govorila ovo, govorila ono. Ja, kao neko ko je to preživeo, je shvatam u potpunosti, apsolutno svaki postupak, jer prosto pitanje zašto si ušla u zadrugu, ja neću da tvrdim, jer žena je pametna i sama zna da odgovori na pitanja. Ona je bila u pobudnom stanju, ona nije ni znala zašto je ušla. Ona jednostavno nije mogla da gleda više to što se tamo dešava i mislila je da će nešto da promeni, da uradi nešto, ako bude tu. Da sam ostala na polju. Ana je prolazila faze i slušali smo i sve. Hajde da ne prepričavamo, hajde da pitamo Anu konkretno ili Janjiša. Ne prepričavam, nego želim da kažem ljudima, jer ja sam sve to preživela, da je ne napadaju, jer manipulator nije ona, već Zvezdan. Dobro, svako ima svoj stav, a ova emisija postoji da ga narod iznosi. To niko ne pominje, da je on manipulator, jer njegovo, i uvek je on bitan, sebičan. Šta ako se meni desi ovo? Šta ako se meni desi ono? Šta je to nego ucena i manipulisanje? Ja to drugačije ne mogu da nazovem. Ajde, ako moram da pitam nekog, Ana, glavu gore, veruj, moj slučaj je mnogo gori, 37 godina braka. I mnogo žrtve. Pa nekako sam se vazdigla, nije to još prošlo, ali borim se. A pitala bih Janjiša. Izvolite. Kao nekog ko je to uradio, zabrljao, da li misli da u tom periodu on nije bio on? Jer ja prosto svog bivšeg supruga ne prepoznajem. To nije on, to je neko drugi. Da li misli da je u tom periodu bio neko drugi? Vi ga pitate kada je načinio preljubu, da. Da li on bio on ili neko drugi? Da. Sad, sa ove tačke gledišta, da li... Možda je nesvesno to uradio, ne znam. Janjuša. Evo, gospođo, odgovorit ću vam. Da, nisam bio ja, ali isto tako mogu da kažem da, kako se zove, da sam ja grešio i ranije dosta puta, tako da ne mogu da tražim opravdanje da nisam bio
da kažem ja ta, ja, ja. Ja sam i ranije griješio, ali jednostavno nesvestan, u tom trenutku stvarno treba čovjek da se zapita da li je normalan kad tako nešto može uopšte da uradi. Ali dobro, svesno ste da, ali, ljudi koji urade preljub. Da, jasno, ali nemoguće je da ti, na primjer, da si toliki kreten i da ti znaš šta radiš i da ideš u tu dubinu toliko da praviš od sebe budalu. Mislim, ne postoji opravdanje, iskreno da ti kažem. Ne postoji... Ne mogu ja sad da dođem meni neko... Viš kako vi mene, na primjer, lijepo pitati i koji svaki gledalac kad me pita nešto, kad mi ja mu lijepo... Ja ne mogu stvarno da nađem opravdanje da bi sebe opravdao. Ne postoji opravdanje. Šta ja treba da kažem? I sad treba neko normalno da me sluša, ko što ima da kaže normalnih ljudi koji gledaju i sad kaže, vidi ga ovaj, naš... Kao nije bio svoj. Da, on nije bio svoj, kao naš. Ne treba, to ja priznajem, jednostavno, uradio sam katastrofu. Strašno. Hvala vam puno, gospođe, što ste javili, eto, čuli ste Janjuša, čuli ste...